Dobar dan, gledate Pravi ugao, ja sam Ljubica Gojgić. U Sjedinjenim američkim državama danas biraju predsjednika, u Srbiji su počeli razgovori opozicije o eventualnom zajedničkom nastupu na ovdašnjim predsjedničkim izborima na proleće. Novi lider DS-a danas demantuje da je sa Sašom Radulovićem već došao do rešenja za zajedničkog kandidata. Kada je pravo vreme da u Srbiji počne ozbiljan razgovor o novom šefu države? Da li je DS spreman da da svog kandidata? I šta se promenilo kod demokrata posle izbora novog rukovodstva? To su samo neka od pitanja za Dragana Šutanovca, predsjednika Demokratske stranke. Dobar dan, hvala što ste ovde. Dan ste započeli demantijem. Negirate saznanja medija da ste sa liderom pokreta Dosta je bilo već napravili, izabrali kandidata, samo još treba da ga ubedite da se prihvatite uloge. Konstatacija ili pitanje? Da. Potpuno neistina. Niti smo napravili dogovor, niti smo našli kandidata, niti bilo koga ubeđujemo, niti planiramo da na taj način tražimo kandidata. Tako da je ceo taj tekst je bio provizoran, ne znam u čijoj glavi je izmišljen, ali moram da kažem da mislim da nanosi štetu upravo opoziciji, jer način na koji se plasira potpuno ne zavuši ideju zajedničkog kandidata. Razgovarao sam i danas sa jednim od lidera male stranke, ali lidera stranke opozicije, razgovaram svaki dan ili svake nedelje. Nismo još našli nijednog, da kažem, kandidata koji, među ostalog, mora i on sam da kaže ja želim da se kandidujem, imam snagu, volju, energiju, znam taj posao da radim, bit ću u službi građana, u službi pravne države, nudim sebe, pa da mi kažemo, ajde da se dogovorimo. Priča je krenula od prošlog petka, kada je najavljen taj sastanak, prvi sastanak opozicije, ne toliko da se razgovara ili ne uopšte da se razgovara o kandidatu, više da se razgovara o tome kako se izboriti za fer uslove na predsjedničkim izborima, ali onda je izostalo prisustvo lidera stranačkih, pa su išli operativci, pa je, pretpostavljam, tako krenula priča da to jedinstvo zapravo ni na prvom sastanku nije moglo da se pokaže. Pa, nažalost, koliko ja znam, dogovor na tom sastanku je bio da se ne daju nikakve izjave, da se da zajedničko saopštenje. Teme su upravo bile te koje vi govorite, to je da se omogući fer izbori i kontrola, i mi smo poslali ljude koji se bave upravo kontrolom članova izvršnog odbora i predsednika izvršnog odbora, a onda su neki iskoristili trenutak prisustva kamera da eto daju temu u javnosti i da nominuju neke teme koje nisu bile na tim sastancima, odnosno na tom sastanku. I ja sam nakon toga rekao da Demokratska stranka neće učestvovati na tim vrstama sastanaka koje izgledaju kao neke seanse u kojima mi sad tražimo nekog kandidata. Mi hoćemo da učestvujemo sastancima u tom formatu u kojima se rešavaju pitanja samih izbora, fair, kontrola i tako dalje, ali kandidate na taj način sigurno nećemo tražiti. Dakle, Vuk Jeremić nije odebrani željeni kandidat, samo treba da ga ubedite. Nije niko, ne. Znači, nije ni Vuk Jeremić, niti bilo ko. Verujte mi, taj tekst nisam možda morao da čitam. Kad sam vidio naslov, rekao sam, ovaj posao neistina. Kakve su vaše ambicije? Provlačili su se u medijima i tekstovi da Demokratska stranka želi svog kandidata na izborima, da je to i marketinški, strateški dobro, se pokazuje kao dobro. U tom slučaju, pretpostavljam da biste bili vi. Nije neistina da postoje pojedinci i odbori u Srbiji koji smatruju da naša stranka treba da ima kandidata za predsjednika Srbije. Bez obzira što neki sumnjuju to, ja tvrdim da je naša stranka kičma opozicije, najveća opozicijona stranka u Srbiji, i ima logike u tome potpuno, s tim što sam ja rekao i sada ponavljam da ćemo učiniti maksimalni napor da nađemo zajednički imenitelj za kandidata, mi kao opozicija, jer mislim da je ovo šansa da se pobedi kandidat režima ili vlasti, a očekujem da to bude, da vam kažem, pravo Tomislav Nikolić, iako još uvek ne znamo. I to je jedna od stvari koja će biti jako važna u odluci ko je čovjek koga ćemo podržavati, jer ne znamo ko je protivnik. Vi ne mislite da bi mogao da bude i neko drugi iz Srpske napredne stranke, na primjer? U ovom trenutku ja nemam informacije, ja se vodim logički. Mislim da bi Aleksandru Vučiću jako teško bilo da održi stranku i evropski kurs ukoliko bi podelio ili oduzeo jednu petinu poslanika koji podržavaju Tomislava Nikolića i da bi u toj situaciji bilo velikih lomova u Srpskoj naprednoj stranci. To su sve onako logičke stvari, inženjerski posmatrano. Da li će se oni nagoditi na neki drugi način, ja to u ovom trenutku ne znam. Kaže juče premijer, razmišljaće o predsjedničkim izborima u martu ili aprilu. Kada je vreme da javnost u Srbiji, koja je opsednuta američkim izborima, pratimo od prošle godine, od izbora koja će stranka dati ko kandidata, vrlo prilježno svi šta se dešava u Sjedinjenim državama, a ovde se govori kako nije vreme
za... Nije vreme da se objavi, nemam dilemu. Zbog čega bi sad, ako bi imali kandidata i znali ga, zbog čega bi njegovo ime izašlo u javnost, ako nemamo kampanju, ako on čovjek nije u mogućnosti da se predstavlja, a u isto vreme bi kroz tabloidnu štampu verovatno dobio sve najgore moguće stvari o sebi i o svojoj porodici, kao što se i dešava. Dakle, ne mislim da kažem, u ovom trenutku nemamo kandidata, ja bar ne znam, možda neko iz opozicije ima, ali još uvijek nemamo nikakav dogovor, niti ozbiljne razgovore o konkretnom licu, ali mislim da bilo i suviše rano zaista da bilo ko istrči na stazu gde će svi pucati u vas. Kad kažete, razgovarali ste sa liderom jedne male stranke, kako vi uopšte, gospodin Šutanovac, definišete opoziciju danas? Koja je opozicija, ako nije opozicija? Ja sam od samog starta rekao da mi možemo da razgovaramo sa onim strankama koje daju naše vrednosti. Demokratska stranka postoji 27 punih godina i sve vreme se zalažemo za evropsku Srbiju, za evropske vrednosti, za pravnu državu, za vladavinu institucije i zakona. Postoje stranke koje se zalažu za vladavinu institucije i zakona, ali se ne zalažu za Srbiju i Evropsku uniju, već za Srbiju u nekoj Evroazijskoj uniji, što nije naš cilj. Znači, stranke koje imaju suprotno dijametralno mišljenje od nas o budućnosti, strateškoj budućnosti Srbije, nisu naši partneri. Je li to jedini kriterijum? Postoje li stranke, kako tvrde neke vaše kolege iz opozicije, koje su fiktivno opozicione? Mislite u parlamentu ili generalno? I u parlamentu, pre svega u parlamentu. Pa dobro, razumem. Ako pogledamo da smo mi, recimo, izgubili vlast na Vračaru posle 20 i više godina, zahvaljujući jednoj takozvanoj opozicionoj stranci, i da sada mi trebamo zajedno sedimo da tražimo kandidata za predsednika, imam razumevanja... To mislite na dve su sporne na Vračaru, LDP i Dosta je bilo? Ne, Dosta je bilo nije. Dosta je bilo, u dogovorima se nismo dogovorili, ali nisu oni podržali ovu vlast koja je formirana na Vračaru. Ima logike i u tom razmišljanju. Ali, kažem, to mi trenutno nije tema, to su stranke koje su i dalje... Dakle, vi ne isključujete saradnju sa LDP-om, recimo, sa Ligom socijaldemokrata Vojvodine, ne zastupate iste stavove kao gospodin Janko Veselinović, koji kaže to nisu opozicione stranke? Pa dobro, Janko Veselinović, čovjek ima pravo svoje mišljenje, ali mislim da vas stvar mnogo ozbiljnija nego da mi idemo sada na neke lične odnose. Ukoliko dođemo u situaciju da i LDP podržava kandidata opozicije, ne vidim način i zašto bi tu radili, da mi kažemo ne treba vaša podrška, mi ćemo bez vas. Kada ste vi izabrani za lidera Demokratske stranke, sigurno vam je nepoznato da je bilo komentara iz same stranke da ste vi osoba koja će odnose radikalno promijeniti odnose sa Srpskom naprednom strankom i da pokušavate zapravo već da napravite nekakav pakt o nenapadanju. Razne stvari sam slušao. Znači, moram priznati da sam razne. Slušao sam i da ćemo dan kasnije ući u lokalne samouprave svugde sa SNS-om. I da ste to govorili tokom kampanje, da nemate ništa protiv. Da li ste igde čuli da sam ja to govorio tokom kampanje? Niste čuli, siguran sam. Dakle, ta stvar ne stoji. Čuo je bivši direktor stranke, gospodin Bislimi, pa je o tome... Da li mislite zaista da je on čuo? Napisao je da je čuo. Pa, kako da vam kažem, ako mislite da sa... polemišem s nekim ko nije bio član stranke ni u to vreme, ko očigledno nije razumeo moje poruke, pritom je bio za kandidata koji je izgubio, onda zaista je... Kada vas pitaju da li ste na lokalu za saradnju, vi kažete u ovom trenutku postoji odluka da će onaj koji uđe u saradnju biti sankcionisan. To je poruka prethodnog, odluka prethodnog rukovodstva. I ta odluka postoji i danas, jeste, ta odluka je na snazi i kad kažem nisam u ovom trenutku, naprosto mislim da mi ne delimo iste vrednosti, da sa strankama koje nam otimaju odbornike, koje tuku naše kandidate, koje se odnose na taj način prema ljudima koji rade u opštinama, a naši su članovi, a profesionalci, znači ne možemo praviti lokalne vlasti, to je prosto nemoguće. A onda ste dali izjavu da kažete da se Srpska napredna, odmah posle izbora, Srpska napredna stranka se nije mešala u izbore unutar Demokratske stranke i to je shvaćeno kao taj, eto, jedan pokušaj izgradnje tog mosta, da koristim građevinarski termin. Ako već olišemo te termine, tačno je, gradit ćemo mostove, nećemo zidove, učinit ćemo sve da pokušamo da su Srbi grade mostovi, a ne zidovi. Mogu i tuneli, ali koji su adekvatni. Ali ta poruka je bila upućena zato što vaši gledalci ne znaju, a vi ne znate ni vi. Neki drugi su se mešali. Koje druge? I to sam videla da ste rekli, a koje druge su se mešali? Neću o tome da govorim javno. Pa, kako da znamo kad nećete javno govoriti? Ali evo, kažem, jesu se mešali i znači završili smo tu stvar, što se kaže, u četiri oka. Mislim da bi svako daje otvaranje te stvari pravilo probleme. Niste, dakle, lider opozicije koji bi mogao da nađe zajednički jezik sa vladom
po pitanju ajde, evropskih integracija, manje više, ali po pitanju odnosa prema NATO-u, prema Republici Srpskoj, odnosa prema realnosti na Kosovu. Evo reći ću, znači mi smo pre neki dan uz svu kritiku vlasti zastupali stav da je dobro da Vojska Srbije ide u mirovne misije, podržat ćemo taj plan koji je predložen u parlamentu Srbije. Dakle, nismo opozicija koja će vikati Ivo Vučiću i izaći iz sale. Ono što smatramo da je dobro za Srbiju, to ćemo da podržavamo. I a dobro koliko je što... ćete vikati UA? Koliko glasno? Za sve što je loše ćemo vikati UA, ali nećemo vikati UA tako što ćemo izaći iz sale, nego ćemo ponuditi rješenje. I to je suštinska razlika među vremena koje je za nama i ovo što je pred nama. Šta je rješenje za trend ukidanja ulica koje nose ime Zorana Đinđića? Pa kao što ste videli, nažalost, u Ivanjici nemamo adekvatan odbor, nismo mogli da se suprotstavimo toj odluci adekvatno. Naš odbornik je diskutovao i napustio salu. U budućnosti ćemo morati se organizovati na mnogo bolji način. Da vam kažem, pravo, mene je ta vest zatekla u medijima, nisam čak ni dobio informaciju. Ono što nije opravdavajuće, ali je činjenično, još uvijek nemam kancelariju. I dakle, još uvijek se snalazim na način na koji mislim... Kako nemate, zar nemate na Terazinu? Pa ne, kancelarija na Terazinu je bila kancelarija u kojoj je sedao predsjednik kad dolazio iz Novog Sada. Ja pokušavam da budem, ono što sam i rekao, predsjednik stranke i terenski predsjednik i ja sam u Nušićevoj smešten, ali još uvijek nemam kancelariju i to rešavam ovih dana i onda ćemo početi da radimo operativno na pravi način. Ako se desne neke važne stvari, a vi nemate kancelariju, Demokratska stranka je obezglavljena. Neće biti obezglavljena, bar ne pored mene. Kažete, Demokratska stranka se više nikome neće izvinjavati. Ne. Smetaju vam izvinjenja ili mislite prosto da je bilo dosta? Mislim da smo sa tim završili, mislim da je dosta. Mislim da kad se pogledaju rezultati rada ove vlade i naši rezultati rada, nema razloga da se mi više izvinjavamo. Uz sve greške koje su napravljene od 2000. godine, koje su pravili svi naši lideri, da se ne lažemo, mislim da je vreme da pogledamo šta je ova vlast uradila i da kažemo mi smo bili dramatično bolji, a ova vlast ne da se ne izvinjava, nego sve što loše urade optuže nas, onda se mi izvinimo, onda moja majka pita, izvinite, mislim, a moguće ste li toliko loši bili? U stvari, vama je lako zato što su se drugi izvinjavali u vaše ime. Vi ste lično niste izvinjavali. Ja sam i tada bio protiv, pošto ja zaista sa pozicije na koju sam ja radio nisam imao nijednog momenta razloga da se izvinim. Reforma sistema odbrane je takva da je bila pohvaljena i van granica naše zemlje i od ljudi koji razumiju te stvari u našoj zemlji. Ali vi niste bili samo ministar odbrane i to nije funkcija koja se... Vaše učešće u javnom životu ne može da se svede samo na ministra odbrane. Vi ste bili visoki funkcioner Demokratske stranke, član vlade koja je izvela lošu reformu pravosuđa, to je ocena i pravosuđa i Evropske unije, nije uspela da zamajac borbi protiv korupcije, dovela je do velikog rasta javnog duga, nije ojačala institucije, otvorila vrata za tajkunizaciju medijskog prostora, odgovorna za deo spornih privatizacija, ne sve 24, ali za deo. Nije ni za jednu od tih 24, bilo bi lepo da kažete istinu. Znači, ni za jednu od tih 24 vlada koje se mesedo nije bilo odgovorne su privatizacije urađene pre. I čak je i Verica Barađ dala analizu koja se odnosi na period pre toga, ali pošto ste i vi ušli u taj voz u kome se opsužuje Demokratska stranka... Pa nisam ušla u voz, nego zna se kad su privatizacije počele, zna se koji su bili mehanizmi vlada i vaše, da se one koje su loše preispitaju i da se... Ali znači loše su bile u vremenu pre nas, tako znači nije vlada u kojoj sam ja sedao. I sve to što vi kažete, evo ja se slažem i to su možda greške, najveći deo verovatno jeste i zato sam se i kandidovao da Demokratska stranka više takve greške ne pravi, jer ono što sam ja radio, a bio sam zadužen resorno, upravo nema takvih grešaka. Verujem da biste vi rado pročitali, tako pošto vi to volite, naravno, da je bilo grešaka i u sistemu odbrane, vi biste sad ovdje čitali ovdje tekste. Ali sad mi pojmanje, ja sam ministar odbrane i ništa me se ovo ne tiče. Ne, izvinite, šta to znači, ništa me se ne tiče. Ja sam se upravo kandidovao zato što me se tiče. Ali ne mogu da se izvinjavam u ime ljudi koji više prvo nisu u stranci i ja nisam njihov posao radio. Šta kad kažete nismo neka obećanja ispunili, za čim najviše želite? To je izgovarano skupštine. Znate šta, tu nemam nikakvu dilemu. Prvo, tu su dve stvari, rekao sam, nismo neka obećanja ispunili i bila su velike očekivanja. Žalim prvo za time što nikada nismo, u prvi godinama nismo rekli ljudima šta smo zatekli. Znači, u kojem stanju je bila država te 2000. godine kada je Zoran Đinđić postao premijer. Ljudi su zaboravili da se dugovalo 18 penzija, 24 socijalna dodatka, 15 milijardi maraka stare devizne štednje, smo sipali gorivo na ulici, zeleno, navodno, mađarsko, crveno, rumunsko.
van Saveta Evrope, van Ujedinjenih nacija, pod sankcijama, znači sve se to zaboravilo. I onda se postavlja pitanje, vi kažete da smo mi naravno zadužili državu. Mi smo sledili 14,5 milijardi duga, ostavili smo 15,7 2012. Izvinite, koliko je to enormno. A danas imamo 25,7, znači za 4 godine imamo 10, a za 12 godine imamo 1 milijardu. Neko će reći da, vi ste smanjili, pa ste povećali, slažem se, ako smo mi odgovorni za 12 godina, a to mi je recimo, i da smo to tad sve ispričali, i da smo svake godine pravili emisiju o 5. oktobru, pa recimo, ne znam, 10 godina pre, 10 godina posle. Pravili smo svake godine o 5. oktobru. Jesmo, da, pravili smo emisiju o toj u kojoj se govorilo, a šta niste ispunili? A nikad nismo pravili, a šta ste ispunili? Pošto kad kažete razgrađene institucije, izvinite, imamo institucije koje su upravo u naše vreme izgrađene. Institucije ombudsmana, institucije koje vodi Radoju Šabić. Ja govorim o instituciji kao što je parlament, recimo. Pa parlament je jedna institucija koja teško može bilo koja vlada ili bilo koja stranka samostalno da izgrađuje. Mislim da je to ipak nešto drugo koje treba da se mnogo dublje zađe u društvo. To vas sve pitam zbog toga što postoji jedan dobar deo javnosti i jedan dobar deo vaših bivših, budućih glasača koji je i dalje kivan na Demokratsku stranku. I mnoge stvari kojima su nezadovoljni danas pripisuju i dalje upravo vama. Da ste vi otvorili vrata za mnoge stvari koje gledamo danas sa nesviđenjem se. Govorite ja kao Dragan Šutanovac ili mi kao Demokratska stranka? Naravno. Demokratska stranka je pre meseci nešto dana izvršila najveću kadrovsku promenu koja je ikad se desila u našoj stranci. Apsolutno najveću, nikad veću. Ljudi koji danas rukovode našom strankom nisu odgovorni ni za što se dešavalo u prošlosti. Ja sam odgovoran. Da, vi niste, to je to, novi ljudi. A što znači novi čovjek? Pa to je ta neka nova snaga o kojoj se govori. Znam, to je po sistemu, recite ime grada za koji nikad niste čuli. Da. Da, pa znate kako, u politici je prepoznatljivost jedna od najvažnijih stvari. Znači da sam ja neki novi čovjek koji ima recimo 20% prepoznatljivosti, bi rekli, pa da, ali vas niko ne zna. Znate, ista je stvar i sa Demokratskom strankom. Tačno, ja nisam novi čovjek, u politici sam profesionalno od 2000. godine, 16 godina, ali mislim da političari ne mogu da se naprave na način na koji vi to mislite. Politika je za političare, da bi neko došao do pozicija, mora da prođe različit proces. Hoćete vas pitam, da li vi pripadate toj grupi ljudi koji su 2012. kažnjeni zbog loše politike? Dakle, da li ste vi jednom, iako ministar odbrane, pobeđeni? I šta je sada novo, koji je novi kvalitet koji nudite 2016? Znači, jesmo, da. Ja pripadam toj grupi ljudi, iako mislim da to nije moja krivica. Gotovo sam izvestan, siguran, izvestno siguran, znači da nije, da nažalost moram da vas podsjetim, mislim, pošto se zaboravlja, da je čak i ministar Vučić, u to vreme ministar odbrane, jedino hvalio ministarstvo odbrane, rekao da je to najbolje ministarstvo, da su sva ostala ministarstva kao to, vlada je bila fenomenalna i ja upravo želim taj dug da donesem, da sva ministarstva koje će da vodim Demokratsku stranku u budućnosti budu fenomenalna. Šta je novo? Rekao sam malo pre, nećemo više vikati samo u Vučiću, mi nismo navijači sa juga ili već severa, dakle već, znači mi ćemo nuditi rešenje. Na skupštini stranke koje ste pratili, ponudili smo rešenja, mislim da mora se uraditi prvo poreska reforma, da je to srce sistema koje mora da se menja, način na koji trenutno imamo oporezivanje građana Srbije i oporezivanje poslodavaca je potpuno neprihvatljiv za Demokratsku stranku, način da jedan veliki deo građana Srbije radi za minimalac, dobija novac u koverti. Zalažete se za veće oporezivanje profita, a manje zarada? Ne. Znači, zalažem se za plaćanje zaposlenog u punoj ceni koštanja njegovog rada. Šta to znači? Ne može zaposleni da dobije na račun minimalac, a onda u kešu u koverti da dobije dodatak koji vlasnik ili gazda izvlači novac iz kompanije. To ne može ni sada, to je protivzakonito. Zaista, mislite da ne može? Ne, znam da može, ali nije zakonito. Zalažemo se za to, da oni koji plaćaju minimalac, plaćaju veći porez na dobit. Odakle im dobiti ukoliko zaposleni radi za minimalac? Znači, ako im ti zaposleni ostvaruju minimalac, dobijaju, ostvaruju toliko dobit, onda će plaćati veći porez na dobit. Mi smo jedina zemlja koja, verovatno u Evropi, možda i u svetu, imamo progresivno oporezivanje zaposlenih. Znači, zaposleni plaćaju progresivni porez, a vlasnici kapitala ne plaćaju progresivni porez. A nemamo progresivno oporezivanje bogatih. Naravno. Da li ste vi, ajde, samo još sa tim pitanjem da završimo. S tim što je ovo, izvinjam se, znači, stimulativna stvar. Ako idemo na činjenicu, recimo, da će prosječna plata biti, znači, dobit će biti 15% porez po našem predlogu, ako ima neko 1000 eura platu, plaća će 10% poreza na dobit. Dakle, mi ćemo stimulisati poslodavca da vama da veću platu, da bi on plaćao manji porez na dobit. Da razrešimo i tu dilemu i njome ćemo da završimo segment o ličnosti novog predsjednika Demokratske stranke. Da li ste vi... I delu, da. I delu. Koje niste sporili, moram da priznam. Da li ste vi bogat čovek i da li se savršeno uklapate u
jako rasprostranjeno verovanje da iz politike zaista niko nije izašao kratkih rukava. Ja sam bogat iskustvom, imam fenomenalnu porodicu, bogat sam sa svoje dva sina i ne osjećam se bogati materijalno ako ste na to mislili. I završili ste svoj mandat ministrovanja rešavajući i svoje stambeno pitanje. Stambeno pitanje je moja porodica. Na jedan vrlo legitiman način. To je presuđeno odlukom suda. I jako važna stvar, ako mi dozvolite. I vrlo lep, komforan, luksuzan način. Jeste, da. Ako mi dozvolite. Znači, prvo, od prvog dana braka supruga i ja nismo živjeli kao podstanari, imali smo stan. Druga stvar, znači, supruga mi je zaposlena na odgovornoj poziciji, prima adekvatnu platu za tu poziciju. Dakle, nisam ja sam u tom učestvovao. Treća stvar, ja nisam bio na sudu zbog toga što naša porodica sređuje stan, nego zato što pretpostavljam da i druge političare žive u stanovima. Ja nisam čuo ili građani. Nego da li ste prijavili to na adekvatan način? Da, ne, čak ne stan. Deo vlasništva, nekoliko kvadrata. Deo vlasništva, nekoliko kvadrata u porušenoj kući koja se nazira na placu na kome smo mi kao svi investitori. Ali vi više niste vlasnik, više se ne radi o nekoliko kvadrata. Sve to prijavljam. Ja sam čak unapred teo da prijavim. Znači, ja sam unapred teo da prijavim te kvadrate koje treba da se sazidio, da budu vlasništvo moje porodice. Rekli su mi da ne treba dok se ne završi. I često ste bili prozivani zbog tog pašnjaka. To se sada završilo time da je sud ustanovio da niste prekršili zakon. Dakle, niste namerno izbjegavali da prijavite svojim. Postoji li moralna upitanost? Dakle, vreme ekonomske krize, svi ovi građani koje vi pominjete, zdravstvo, prosveta, obrazovanje, socijala, jako teško žive, vi tada rešavate. Mi rešavamo stambeno pitanje. Svojim novcem, od zarade koje ostvaruje moja porodica, uz pomoć našeg mog tasta ili oca moje supruge. Moralna kriza. Da li mislite da postoji moralna kriza? Ne, da li postoji pitanje? Pa da li zaista mislite da je to adekvatno pitanje? Znači, da li porodica Šutanovac treba danas da živi negdje na livadi zato što postoje problem sa moralom, a ne mogu da živim u stanu kao što žive svi građani koji imaju mogućnost za sebi tu rad. Znači, niko nije stavio na teret, samo sekund, znači, niko mi nije stavio na teret nikakvu nezakonitu radnju, nikakvu malverzaciju. Na sudu su iz Agencije za borbu protiv korupcije rekli da je sve u perfektnom redu što se tiče naših računa, naših prihoda, plaćanja poreza. Znači, ako me tako isto pitati, ja ću vam reći da ja primam platu od poreza koju plaća moja supruga. Dakle, nemam ni tu nikakvu neku moralnu obavezu da živim u nekom stanu koji nije prilagođen za porodicu Šutanovaca. Kažem, od ovih smo živjeli u privatnom stanu, nikad nismo bili podstanari. Ne vidim što bi to bio problem. Dobro, u redu. Da vas sad pitam, na sajtu stranke dalje se nalazi program Demokratske stranke koji je ponuđen građanima pred parlamentarne izbore. Na vašem govoru tu ima vrlo malo o temama koje su goruće Kosovu, odnosu prema Rusiji i odnosu prema NATO-u. To jesu vaše teme na koje ste se često izjašnjavali. Na Skupštini stranke 29. ni reči o tome. Pa vas molim sada. Da, ja sam na Skupštini stranke se obraćao građanima pre svega zbog problema u kojima se trenutno nalazi. Naša stranka upravo je pravila greške te što se obraćala građanima kroz neke strateške probleme koji će možda doći za 5, 10 ili 15 godina. Zar ne mislite da je pitanje Kosova, pitanje Trepče, pitanje odnosa Evropska unija ili Rusija i te lažne ili prave dileme? Ne mislim da to treba da ulazi u program Demokratske stranke. Ne. Nemoj da kako pitanje Evropske unije. Znači, od samog starta sam rekao koji je naš odnos prema tome i nemam niku dilemu. Pitanje Trepče koje se pojavilo, za koje niko živ nije znao do pre neki dan i zaboravio će. Ali sada se postavlja kao problem. Pa da li, to nije stvar programa. Znači, na to smo reagovali, mislim, vrlo promptno i vrlo precizno. Pa rekli ste, nudit ćete rešenja. Šta je rešenje? Ako nešto neštima u dijalogu Beograda i Priština, to je očigledno. Šta je predlog Demokratske stranke? Imali smo ga pre 4 godine. Jedna od te 4 tačke je bila zaštita imovine, kako državne, tako i građana na Kosovo i Metohiji. Šta može od toga od pre 4 godine sada? Pa sad ne mogu da vam kažem to, pošto zaista ne znam šta je sve obećano u tom Briselu, šta je potpisano, otprilike znamo, a onda se postavlja pitanje zašto u tom što je potpisano ne piše i Trepče. Zašto se nije tu precizirao šta se dešava? Zato što se kao na dnevni red nije stavila pitanje imovine. Pa znam, ali kako su mogli da uđu bez razgovora o imovini, da uđu u rešavanje strateških pitanja Beograda i Prištine. Znači, mislim da je tu napravljena greška velika. Kako će se izvući iz tog problema? Da vam kažem pravo, morao bi da mnogo više budem informisan, da bi vam dao konačan zaključak, ali činjenica da se to loše navodi. Da vam danas neko da vodite briselski dijalog, šta biste na prvom sastanku u Briselu rekli Federiki Mogherini? Prvo bi insistirao da ukoliko rade to što rade, prave državu, znači da to mora bude država
u kojoj se poštuje ljudska prava, u kojoj se poštuje prava manjina, u kojoj se poštuje imovina Kosova. Pa on je pravi, znači ja bih insistirao na onome što se tiče, što je pravna država, mislim, bez obzira na to što mi ne priznajemo Kosovo kao tako, ali znači ako postoje pravna država, onda se poštuje i čija je imovina. Ne može se otimati imovina na način na koji se radi. Pričamo o zaštiti naših kulturnih, crkvenih i tako ostalih stvari koje postoje na Kosovu. Vaš prethodnik Bojan Pajtić predložio je u kampanji za predsjedničke izbore unutar stranke da Demokratska stranka napravi zaokret i da konačno razbije taj tabu neutralnosti i da počne da se zalaže za članstvo Srbije u NATO-u. To je vama muzika za vaše uši. Nije to pitanje muzike za moje uši, mislim da je to pitanje potpuno ad acta, pošto trenutno u NATO niko ne razmišlja o tome da Srbija uđe u NATO. Znači, Srbija s NATO može da razvija puno partnerstvo kroz partnerstvo za mir i ima toliko prostora koji nije ispunjen, na koje treba da se ispuni do tog nekog pitanja koje će doći na dnevni red, koje kaže možda bude 5 za 10 ili za 15 godina. Dobro, ali... Model koji možemo da koristimo je austrijski model koji je primenjen, postoji, niko se ne želi na to. Saradnja bez članstva. Da. Da li će doći do članstvenog dana odlučivaći građani na referendumu, ukoliko to bude naš interes, učinit ćemo, ukoliko ne, ali kažem, ne znači da ne možemo biti u partnerskim, mnogo čvršćim partnerskim odnosima nego sad. I ja se za to zalažem. Kao predsjednički kandidat, recimo, ne biste kao program za 5 godina ponudili i članstvo za NATO? Mislim da to nije ni realno, ni od strane NATO, ni od strane Srbije. Jer mi se učinilo da u čestici koju ste uputili Milu Đukanoviću, posebno ga pominjete kao nekoga ko je radio i bezbednostnim integracijama. Mislim da je jako važno i da je jako dobro to što Crna Gora je izvela jednu stabilnost, bez obzira što znam da jedan deo Srbije nema simpatije prema Đukanoviću i prema toj vrsti vlasti. Pa jedan deo međunarodne zajednice povezuje ga sa korupcijom. Moguće. Čuli ste za to? Naravno, čuo sam za to, ali to nije problem Srbije, to nije problem moj. Ono što je činjenica, to je da je stabilnost opstala u Crnoj Gori i nadam se da će... Da li biste podržali... Mislim da je jako važno da shvatimo svi da je implikacija bilo kakve destabilizacije, bilo gde u regionu, po Srbiju možda bude jako loše. Da li biste podržali uvođenje sankcija Rusiji? U ovom trenutku ne. U ovom trenutku ne. Mislim da to nije interes Srbije. Srbija mora da štiti pre svega svoje interese, svoje ekonomske interese. Kako budemo išli ka Europskoj uniji, tako ćemo usklađivati svoju bezbednost i spoljnu politiku i to nije tema, ali mislim da ovaj trenutak nije... Imate posmatrače na američkim izborima, Gordana Čomić, Balša Božović. Ko će pobediti u Americi? To je pitanje od milijona dolara. Vidjet ćemo. Ja sam bio i na konvenciji demokrata. Mislim da je jako dobro što imamo naše ljudi koji prate izbore, nevezano u kom... štabu, to je strašno iskustvo s aspekta vođenja kampanje, načina, a vidjet ćemo večeras već, ja imam neke pretpostavke, ali ajde da sačekam da se to završi, da ne pogrešim kao moj kolega koji je pre par godina tako u 7:30 na vestima pogrešio. Hvala vam što ste govorili za Pravi ugao, hvala vam na pažnji, vidimo se ponovo sutra u 17:20.